I posljedimo na Rob Z Sweet Roberti, evo nas, konačno ovo, ajmo odmah continue, oto sborito, da. Aj, šta tu imam ja? Ovo bi mogao da, mogao bi bukvalno sve da kupim. Jesam pun para, bogat. Čekaj, ovo ne bi mogao da kupim, nema veze. Ali znam da ću ovo da nađem, ali znam da ću... Ja ću lepo da se napunim. Ovo ću da kupim i ovo ću da kupim i... Ajmo continue konačno da završim ovo. Imam ovaj. Čekaj, to mi nije potrebno. Uzet ću ovo. Ovo je ekstra za skidanje. Mislim da znam šta je to. Dobro, da, kupao sam sve. Ovdje će ih biti ono previše. Sorry, jel to to? To je to. To je to. Tu će da se spawnaju. Nisam našao još one... Kako se taj zove? Vidi njih ti. Oh my god. Inače, ovo je alien shooter. Za one koji su sad došli da gledaju. Da prvi put vide to. A to vam je neka igra. Jel ja uopšte pucam? Nakako mi se učinilo kao da nisam ni pucao. Dobro, ajde ovog ću tu da zakonem, tako, lepo, ne moraš ti mene da ubijaš. I ovi tuliko, je tako, lepo. E sada, još ih ima tu horda, jeste? Čekaj bre. Ovo, pa ja sam zaboravio da to imam. Ja sam trebao da kupim taj, tu pušku, nema veze, pa dobro, nisam gledao na pare, možda sam mislio kao... imam, to jest nemam para, pa u stvari nisam najmoćniji. Nije oružje mogao da kupit, tako da bukvalno zbog toga najviše me bilo. Neću da kupim. Ali nema veze, ajmo sad ću da uzmem tu, u stvari nema tu nigde ovih. Mislio sam na, tako. Mislio sam na onaj, kako se to zove, bombe, da tu ih postavim, jao vidiš, kako smaraju. I ovdje bi trebali još da bude, neću da se mešam. Jer ovdje ima još više njih, koji će da me, jede mi si jogurt. Mislim, voćni jogurt, ne, običan jogurt, ne, okej, nema veze, i ovdje se spawnaju, pa zato ih ima toliko puno, ja nemam više štit, štit, bukvalno mi je puko glas i nije, nisam se više čuo, kako to čudno, nema veze, ajde, znam da na Servcraftu kad sam bio, da igram Skyblock, neki lik mi je kao, da li ćeš da mi napraviš AFK fish farmu, jer, eto, ne znam, zato što je jedan lik ovako pitao u chatu kao, jel hoćeš da mi napraviš nekog endermana, ne znam kako se zove, ja istrošio svoje metko, omg, i uglavnom bio lik pitao da li ćeš da mi napraviš, ja mu kažem, evo ja ću ti napraviti moju automatsku sve, a ja rekao, dobro, ja mu napravim, i rekao je nekom drugom koji igra Factions, i rekao hajde, i on me požurivao, onaj na Factionsu, me počeo da me požure, kao hajde, udara me i tako i bukvalno, samo što nisam odustao, i ja ću da umrem, pričat ću o tome. Treba mi nešto jače, ne ovo tu je sranje, trebao sam da kupim to, ja nisam kupio. Gdje treba da uzmem te bombe su važne, jer bez bomba nema bombe, to jest nema bum. Da. I ovaj sledja došao da me... Dobro. Šta je tu bilo? Pa, da, on me požurivao, nema veze. Kako ću ja tu da... Daj mi to. To je vredno. I onda neki lik mi je došao isto kao... da li ćeš snimati na Servcraftu još nešto? Na Factionsu, ne znam, neki imao Factions. I reku, ne znam šta, i onako pitao me svašta pa nešto. Pa reku, bolje odi na Discord, znaš da Discordu sve da pišem. Tako da svako ko gleda i ima pitanja, nemojte me u komentarima, onako napišite, super klik ili tako nešto, ili hejtajte. A Discord je za pitanja, tako da ko ne zna šta je Discord, pravio sam tutorial kako koristiti Discord. A Discord vam je kao Skype i TeamSpeak zajedno, tako da, pravit ću ja i kako napraviti server, ali to sam rekao još tad, a kada je to bilo, pa bolje ću da koristim ovo, kako ću ja da, ok, bolje ovo jer ovo ipak malo bolje od onog prošlog, ajde, tako će samo ti ide, vi ćete biti instant kill,
Ali oni se sponaju, to je najjače. A, o. O, jesu svi ušli. A, dobre. Idemo, zašto ja pucam na prazno? Ne znam. Ovaj će biti malo teži da se ubije. Ovi tu. Ajde, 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 ajmo, ajmo, dobre, vidiš. Ipak nije toliko. O, ne. Ovaj tu Kenjator. Ubriga, ubriga. Ali ne, zašto se sponaju taki teški likovi? Ne znam, to mi se ne sviđa. Ajde, ubij ga, brr. Jao, ja ću umreti opet, jao. Jao, majko. E, taj se sledio, ekstra. Ali, ovaj tu Kenjator, ako se ne sledi danas, ne znam kad će. Znači, čini mi se da neće, tako da. E, tako, to, evo vidi, nestao mu je onaj armor. A, sranje. Pa, gdje ćeš ti na mene? Ok, sad će oni tamo da puknu. I ovaj tu dok je bio AFK, bukvalno, je zaglavio da se ne mogu spawn. Dobre, ajmo, ajmo, vi se tu poklali zato što su, o, jel tu ima nešto? Oh my god. Oh my god. Ajmo, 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 ajmo. Ko želi to? Oh. Dođi vam odmah to da ubijem. Ajmo, ajmo, ajmo. Tit. To. Aj. Vi ćete da umreti, žalim slučaj. Nema vas. Nema vas. Aj ti. Lepo. Inače samo prođeš i samo staviš to. Oh. Evo. I sve tri sam iskoristio. Jel ima još tamo? Moguće. A još samo dva metka, to je mnogo, apak. Wow! What? Okej, ovaj bi me tu možda one hit killo, mislim, sa ovim healthom i bi. Ti nisi dozvoljen. Tako, lepo, sad se osjećam mnogo jače. Mnogo jače. Jače, množe, brže, bolje, kako to ide ono, Vučića. Ne. Jesam, ladno sam umro pred kraj. Mislim, nije baš pred kraj. Zašto imam čudan naglasak? Ja i moji naglasi, ja ih menjam svaki dan. Pa to ti je. Čekaj. Ovo moram da koristim. Zašto to nisam uzeo odmah? Previše je kratak rok da se uzme stvar. To mi baš nervira. I ovo ću morati da koristim. Jao, jesam genije. Ajde ti umri, tako. Pa de bre, pa de ću takim slabim oružijem. Što nisam kupio? Ja sam uvek pričao, mislim nisam pričao, nego sam bio kao, bukvalno, jao, ako će mi trebati, neću moći da pređem level. Jao, žalim, morat ćete da umrete. I mislio sam kao, ovo će biti neki brzo da se snimi, jer bukvalno kasno snimam. I nemam vremena, treba da idem, da sakupljam seno. Da, takav ti život. Da, pokušat ću sa DX Storyem da snimam onaj, kako se to... Ajde malo da vas... Ovaj, Rocket League, da. Ja i Mihajlo smo sad igri, vame van. Mislim, ne baš sad, ali da, bilo je ekstra. Ovo će biti problem. Da, s ovim oružijem... I ja tamo vidim municiju, ali nema municije. I sad sam ih previše navukao. Jede mi se ovaj. Kako se, te jede, mada ja jedem. Onaj suncokret, da. Mada mogli bi i one od tikvi. Semena, to mi se prvi put jede u životu. Mislim, tikve mi se uvijek jele. Ali ovo, suncokret, to nikad ne volim. Ne volim, kako sam to usvorio. Ajmo, jedan po jedan, ne mogu ja sve odjednom da vas ubijem, mislim, mogu, ali neću da se hvalim. To napolju grmi! Oh my god, idemo, ako to grmi stvarno, mada ne čini mi se, ali nešto se čulo napolju, ali, čekaj, da ja stišam ovo. Činilo se kao da grmi. Nema veze, ja sam stišao slušalice, tako da... Čujem sve oko sebe, možda je neko vikao, onako kao medvjednim glasom. Da. Ali nema veze, ajmo, treba da te ubijem, ajde to. Lepo. Tebi pukao armor, i tebi pukao armor, ti si EZ, lepo. Vi se tu motajte. Da, ta. To. Inače ja ću doći sad kada... ih pre sve pokonem jer neću
Neću bukvalno, e daj mi to, lepo. Jer neću da bukvalno samo da pričam nad prazno. I joo, ja ću morati pištolja koristim. A sve sam imao. Bukvalno. Sve. Jao. A, još ih ima, a ne. O da, dobro je da imaš beskonačno pištoljske municije, to bi bilo. Da nemaš, jao, još si ti ostao, ili još tamo ima, verovatno ima. Iza, jao, a nemoj me gađati. O da, morat ću malo ovog da koristim, jer, eto, ima ih tu, još malo, ti. Baš tebe sam tražio, ti treba da ubiš. Tako, 5 šatova. O ne, ovdje još ima nečega što se, aj jao. Aje, vi možete odmah da umrete. Tako, jao, koliko tu ima još toga. O ne, već sam pustio njih. Oh my god, pa nisam ja, vidi ovo imam, imam ovo, opa dođi sad vama. Imam sad, sad ću sve da ih ubijem, ali još mi je toliko ostalo. Imam ovo, ajde, ajmo. Ajmo, o ne, koliko ću ja ove dinosauruse da bijem. Zašto sam se tu spawnao? Ovo će biti problem. O ne. Omaga, uzmi to i beži tamo. Imam još jedan život, ako ovo umrem. Imam još samo jedan, ali... Ček, gdje da vidim? Da li ovdje ima nečega? Sam možda nešto propustio. Nisam. Još ovaj jedini život. I ako umrem, umro sam, morat ću sve iz početka i to će biti krezavi. O da. A još malo, samo nešto daj mi daj. Daj mi nešto. Ne, ovdje ih ima previše. Tamo ima onaj za health. Ne znam već stvarno, verovatno ću se ja samo probijati. Samo tako da imam YOLO. Jer stvarno drugog ne znam što raditi, jer vidi to. Njih tamo ima previše. Bukvalno ne znam što da radim. I sad bi mogao samo ovako da trčim. Ako uspijem, uspijem, ako ne. Kuli ga. Ne! Nema veze. To je to za ovaj video, vidimo se ko sljedećem, ali nema vez. Ovaj serija se ne završava. Doći ću ja do tog levela i sve ću da maknem. Znači sve. Aje, vidimo se nekom sljedećem. To je možda continue radi. Radi continue. Nema veze, vidimo se u sljedećem videu. Boj, neću ipak morati to. Dobar, palite bože, ha.